Radovi na izgradnji novog mosta preko kanala Bogaz u Mačvanskoj Mitrovici su u toku. Počeli su sredinom juna i finansira ih Vlada Republike Srbije preko javnog preduzeća Putevi Srbije. Planirano je da nov most bude znatno veći i duži od starog, imaće dve kolovozne trake i dve pešačke staze. Most će biti dužine preko 28 metara, imaće dve kolovozne trake po 3 metra, dve pešačke po 1,5 metra, znači ukupno 9 metara širine i preko 80 miliona dinara je vrednost ovih radova koji će biti prema podacima koje smo dobili od izvođača negde sredinom septembra i završen. Ovaj most je jedan, da kažem, veliki dokaz da u danas kada se ceo svet i naša zemlja suočavaju sa velikom ekonomskom i krizom i bezbednostnom krizom, država Srbije ima stabilne finansije, država Srbije može da gradi ovakve objekte. Ovaj most je dokaz da država Srbije vodi računa o svim građanima, da vodi računa i potrebama nas ovde u Mačvanskoj Mitrovici. Ovo je dokaz da državu Srbiju, republičku vladu, naš grad i našu mesnu zajednicu vode ozbiljni i odgovorni ljudi koji kad nešto obećaju, oni to ispune. Mi smo u više navrata ovde pokušali da rešimo ovaj problem, ali sama situacija sa COVID-om i ova dešavanja u Ukrajini koji su dodatno opteretili budžet kako grade Republike su nešto, da kažemo, pomerili izgradnju ovog mosta, ali evo, napokon ona je krenula i početkom septembra očekujemo da se radovi završi i da most bude predat na upotrebu. Ovaj most će spojiti naselje Lopatovac sa ostatkom Mačvanske Mitrovice, a radovi se trenutno odvijaju u nastavku ulice Lale Stankovića. Podsetimo da je postojeći most napravljen još 70. godina prošlog veka kao privremeno rešenje, ali je usled oštećenja zatvoren za saobraćaj motornih vozila septembra 2016. Stari most neće biti uklonjen i kada bude novi izgrađen i dalje će preko njega moći da se kreću biciklisti i pešaci.